složio. Ma to ti je opterećenje. Opterećenje, ma naravno. Ako ti hoćeš, ako ti hoćeš, ja ću tebi napraviti, nije belaj. Ma nema veze. Pa znam, ne napravi ti hoćeš. Napravit ću ja tebi sad. Nije nikak problem. Da. Samo sekundu, malo snimam ove ribice ovdje. Ali kolike su ribe, Sandra? Ova jedna možeš jesti, nećeš mi pojesti. Ali ja mislim da ne love oni tu. Pa ne love, vjerovatno. To je samo tako. Ovo je samo... Dođu. Dođu ovdje, da. A možda i ulove, šta ja znam. Sad ću ih baš pitati kad dođu. A. E da vas prvo pitamo, jel vi lovite ove ribe ovdje? Ne lovite. Ne lovite? Može imati ta pluča. Aha. Jel vina? Može. Čovjek pita. Neki čaj voćni, jel imate? Čaj može. Može. Kuga ću lovit. Jel da? Ništa, mi ćemo pokušati ipak ulovit koju. Kad smo već ovdje. Pa ponijeti se. Eto, poštovani prijatelji, par kadrova upravo ste imali priliku da vidite iz ovog objekta. River Una u Bihaću. I ove velike ribe i ove lijepe patkice. A vama svima veliki pozdrav. Ej, ja snimala dim. Evo da, ovako.